Da, jedno od retkih komunalnih preduzeća i uopšte javnih preduzeća u Boru koje je poslovalo pozitivno je javno komunalno preduzeće 3. oktobar u Boru, naravno, i o tome, ali i o redovnim jesenjim aktivnostima. Ovoga jutra razgovaramo sa direktorom ovog komunalnog preduzeća, Daliborom Orsvanovićem. Dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro i hvala na pozivu. Da, evo najpre čestitke. Dakle, uspešno poslovanje nije mala stvar danas ostvariti s obzirom na gubitke koje imaju ostala komunalna preduzeća u Boru. Pa dobro, jeste. Mi smo evo već, ovo nam je deveta godina za redom, kako, odnosno osma kako poslujemo pozitivno. Znači, od 2011. godine svake godine uspevamo nekako da, da ostvarimo taj pozitivan rezultat, što nije ni lako, ali smo suočeni sa mnogo, mnogo većim problemima nego što je pozitivan rezultat. Pre svega u ovoj zadnjoj godini, mada je isti trend bio i u najavi krajem prošle godine, to jeste odlazak zaposlenih, napuštanje, što odlazak u drugim preduzećima, što odlazak van zemlje, tako da smo suočeni sa jednim odlivom radne snage koji nam predstavlja veliki problem u funkcionisanju. Pre svega imali smo smanjenje broja zaposlenih sa odlukom o racionalizaciji radnih mesta, gde nam je utvrđeno da možemo imati 171 zaposlenog. Posle toga usledila je i zabrana zapošljavanja u javnom sektoru. Da, bez saglasnosti resornih ministarstva, odnosno komisije. Tako da svaki odlazak nam zaposlenog predstavlja nam dodatni problem zato što na njegovo mesto ne možemo nikog zaposliti ili nekog novog primiti. Ima nagovešta da će ta zabrana da se biti ukinuta tokom krajem ove godine, ali dok se to ne bude definitivno desilo, znači baš smo suočeni sa problemima, jer imamo svakog meseca po dvoje, troje zaposlenih koji ili daju otkaz, odlazak u penziju i onda smo baš sa nedostatkom radne snage. I to već polako počinje da ceo taj sistem koji smo pravili godinama malo destabilizuje. Za sada nije još toliko kritično, ali ukoliko se taj trend bude nastavio, ukoliko ne bude bila skinuta ta zabrana, sigurno će imati velike, velike probleme u funkcionisanju. Imali smo dosta tokom godine odlazak vozača i rukovodaca sitne mehanizacije, gde nam zbog trendova koji su trenutno, da kažem, i u Evropi i u svetu, zbog boljih uslova, zbog bolje zarade, svako normalno se bori za sebe i najviše smo imali deficit vozača i rukovodaca, ali u poslednje vreme dešava se da nam odu i klasični radnici jednostavno na poslima koji su vezani za osnovne komunalne delatnosti, jednostavno nađu bolji posao, bolje plaćen posao i odu. Ali znači očekujemo da sa ukidanjem zabrane zapošljavanja krajem godine da ćemo koliko toliko uspeti i taj problem da rešimo. Jeste da ćemo imati 171 zaposlenog, ali na kraju ćemo osnovne delatnosti moći i sa tim brojem da obavljamo. I to nam je problem sa kojim se najviše suočavamo tokom ove godine. Mehanizacija se polako obnavlja i podmlađuje i to nam isto daje podstrek da nastavimo u tom smeru iz razloga zato što je, da kažemo, rad sa mehanizacijom mnogo brži i kvalitetniji i dosta zamenjuje radnu snagu na poslovima gde je to moguće. Postoji poslovi gde to nije izvodljivo, ali gde god je moguće, normalno da je sa mehanizacijom mnogo i brže i kvalitetnije i to ide dosta dobro. Što se tiče ostalih problema, znači to su nam najveći problemi sa koji se suočavamo. Da kažem, uspevamo da držimo tu neku ekonomsku stabilnost i ostaje nam znači samo da redovno održavamo naše aktivnosti i poslove koji su nam povereni. Što se tiče komunalne tematike, imali smo ove godine, da kažem, i tu mogućnost. Dobili smo sredstva iz Ekofonda za nabavku novih kontejnera. Imali smo problem ranijih godina, pošto smo u jednom momentu pomislili da će možda sa plastičnim kontejnerima koji su bili jeftiniji i laganiji za upotrebu možda bolje rešiti problem. I pražnjenje sve to. Da. Međutim, onda smo se odjednom suočili sa drugim problemom, a to je problem, pre svega mogu slobodno reći, i namernog paljenja tih kontejnera. Ima i dešava se da se to desi iz
iz nehata, ali imali smo i slučaj da se ti kontejneri i namerno pale. I onda smo, boga mi, u zadnjih 3 godine ostali blizu 100 kontejnera koji su zapaljeni, uništeni i odjednom u gradu deficit kontejnera. Da. Tako da smo baš u ovom momentu, maltene u zadnjim trenucima, uspeli da pribavimo ove kontejnere koji će toliko, koliko toliko da relaksiraju nedostatak postojećih sudova za smeće, a u planu nam je takođe i bilo da zadužimo, odnosno da i sugrađane u prigradskim mesnim zajednicama poput Brzonika, Malazije, Suvaje, takođe obezbedimo, i tim meštanima obezbedimo sudove za smeće. Negde smo dočekani dobro sa tom inicijativom, negde ima otpora kao svi svuda na početku. U nekim selima još uvek ima tog otpora, neka sela su već to prihvatila i jednostavno vide da je mnogo lakše, jednostavnije kada je organizovano izvoženje smeća, nema deponije, nema zagađivanja rečnih korita. Probat ćemo i sa predstavnicima mesne zajednice Bučije da uspostavimo dogovor, pošto već tamo postoji inicijativa i želja da se i tamo sudovi za smeće da se prenesu i da krenemo s organizovanim izvoženjem smeća, i ostaje nam mesna zajednica Tandar, gde takođe postoji, da kažemo, koliko toliko inicijativa od strane meštana i mesnih zajednica, i posle toga nam ostaje nepokrivena mesna zajednica Metovnica, to je selo dosta razbijenog tipa. Vidjet ćemo kako bi tamo bila mogućnost. Za sada od te mesne zajednice nemamo niti inicijativu, niti neke predloge za organizovanim izvoženjem smeća, ali o tom potom, kada nam bude ostalo samo to selo, vidjet ćemo da i to selo takođe snabdemo sa sudovima za smeće, i vidjet ćemo u narednom periodu, znači, kako u gradu, tako i u seoskim mesnim zajednicama, gde možda treba dograditi sistem odvoženja smeća, treba pojačati sudove, negde dodati, ali to su već poslovi koji idu posle na tenane i koji nama ne stvaraju niti velike probleme, niti velike poteškoće u poslovanju. Da. Građani, bilo da je reč o letnjim, jesenjim, zimskim, prolećnim periodima, osjećaju rad javnokomunalnog preduzeća. Dakle, ono što je aktuelno, predstoji jesenje uređenje grada. Ja verujem da su angažovane ekipe na tom delu posla. Pa dobro, znači polako se, kako koje godišnje doba ide, tako se mi prilagođavamo svakom godišnjem dobu. Aktivni ste tokom cele godine, za razliku recimo. I tokom cele godine su aktivnosti, da kažemo, na nekom maksimumu. Znači, posle zime ide prolećno uređenje, čišćenje, higijena, posle ide polako početak košenja trave, održavanje ovih lokalnih puteva tokom leta, i sad u toku jeseni kreće odmah pojava lišća, sakupljanje lišća, orezivanje šiblja. To su nam neke, da kažem, osnovne delatnosti tokom, koje su baš specifične za jesen. Normalno nastavak čišćenja divih deponija, pranja, sve dok to vremenski uslovi dozvoljavaju, ali je tako već godinama se u jesen uglavnom fokusiramo na sakupljanje lišća i na orezivanje. Normalno paralelno idu i održavanje parkova, dečjih igrališta, parkovskih rekvizita, dok još postoji mogućnost da na ovakav način, uskoro će svi parkovi morati da budu uređeni po nekim evropskim standardima, što iziskuje i novi trend održavanja i uređenja tih svih dečjih igrališta i parkova. I posle jesenje normalno ide polako pripreme za zimu, mehanizacija, provera mehanizacije, remont, servisi. U toku je nabavka nove zimske opreme kako bi u ovu zimu ušli što opremljeni sa zimskom opremom, pošto svake godine dolazi do, pošto su ovde kod nas malo specifični uslovi tokom zime, dolazi do većeg habanja opreme za zimsko održavanje, pa se mora svake godine ili remontovati bolje ili pojačati sa novom opremom. I posle toga sneg i sve ispočetka. Ono što je takođe u radu javnokomunalnog preduzeća 3. oktobar, to je posipanje puteva rizlom. Ja verujem da ste vi u završnoj fazi, ako niste i završili. Jesno, znači tu je završna faza. Ostale su nam otprilike, što se tiče rizle, nasipavanje, da kažemo, pojasa pored puteva, odnosno izrada bankina.
te bankine se rade uglavnom na ovim novim putevima koji su asfaltirani iz razloga da ne bi onaj granični sloj asfalta brže propadao i pucao. I ovih dana smo u mesnoj zajednici Zlot, pre toga smo bili u mesnoj zajednici Gornjane i očekujemo, to su malo poslovi koji idu malo sporije jer iziskuju dosta, da kažemo, dodatne ljudske snage, ne ide tako brzo, ali evo mogu reći otprilike da će do kraja meseca otprilike ti poslovi biti završeni i sa tim poslovima otprilike i završavamo održavanje lokalnih i nekategorisanih puteva za ovu godinu. Da, ono što je u nadležnosti javno-komunalnog preduzeća jeste i briga i zbrinjavanje napuštenih pasa. Mi smo o ovoj temi govorili i juče. Tim povodom naravno bio je i gost u studiju, menadžer koji radi na tim poslovima. Verujemo da će biti poboljšanja i da će ta situacija, taj veliki problem zaista biti rešen u narednom periodu. A ono što dodatno pruža veliku podršku s obzirom na zabranu zapošljavanja u javnom sektoru i odliv radnika jesu i javni radovi koje javno komunalno preduzeće 3. oktobar organizuje svake godine. Tako? Ja verujem, ovo je već drugi krug. Jeste, godine, znači, tokom godina ovo je po drugi put da smo aplicirali i dobili javne radove. Prvi put je to bilo iz republičkog budžeta, drugi put je sad, da kažemo, finansira lokalna samouprava, odnosno gradska uprava. I to nam mnogo olakšava, makar i po 2-3 meseca, deficit radne snage. Te osobe koji su na javnim radovima uspešno odmenjuju nedostatak ili odlazak zaposlenih, tako da se maltene dobijemo, da kažemo, takvu potporu da se ne osjeća nedostatak ljudstva koje napušta javno preduzeće. I to je dobro i svake godine na svu sreću, znači, imamo to olakšanje i očekujemo, znači, da će i naredni javni radovi koji budu bili početkom godine takođe biti interesantni za nas i da ćemo uvek ići sa maksimalnim brojem koji su nam neophodni, pogotovo što je u toku zimskog održavanja baš neophodno i u najvećoj meri je i postoji potreba za, da kažemo, fizičkom snagom, odnosno za ljudima koji čiste sneg, znači gde ne može mehanizacija, onda se ide, znači, ručno lopatama, ide se elevatorima i tu jednostavno nema odmene, tu se mora, da kažemo, sve to ručno raditi. Da. Pa kakvi su planovi? Ja verujem da će se i dobrim delom ostvariti. Dakle, nabavka mehanizacije je u toku. Očekuje se i ukidanje zabrane zapošljavanja u javnom sektoru, pa će eto možda i biti novih zapošljavanja. A aktivni su i aktuelni i javni radovi. Ono što nam ostaje da se nadamo, to je da zima ne bude jaka, je li tako? Pa dobro, nažalost, nismo baš optimisti što se tiče zime. Zadnje nekoliko zime jesu malo oštrije u odnosu, da kažemo, na ostatak Srbije. Desi se, da kažemo, i tamo, da kažem, preko brda da se ponekad dese malo oštrije zime kao kod nas, a mi u svakom slučaju svake godine nismo pošteđeni, da kažemo, zime u pravom smislu. Barem su nam zadnje 3 zime bile takve, otprilike do decembra nekako to bude i podnošljivo. Posle decembra kad krene januar, februar pa i mart. Oduži se. Oduži se i najveći su nam problem padavine koje su većeg intenziteta kada jednostavno ni rad mehanizacije, ni ljudstvo ne može učiniti i dati svoj doprinos da se sneg maksimalno dobro skloni sa ulica i sa trotoara. Nije problem kada su manje količine snega i kada to ide nekim svojim normalnom dinamikom. Kada sneg, kada recimo imamo za par sati 30 do 40 cm snega, to je veći problem. Da. Već je problem zato što se onda traži i odvoženje snega i ne može jako brzo tako da se interveniše u svim delovima grada, plus u selima, plus okolni putevi. Onda se malo i stvaraju problemi, dodatne probleme nam stvaraju i parkirana vozila na ulicama, koji jeste problem. Znači, negde je taj problem i opravdan iz razloga što ne postoje mesta za parkiranje, odnosno jednostavno vozači prinuđeni da svoje vozilo stave na ulicama, što našoj mehanizaciji otežava, da kažem, normalan protok i normalan rad, ali postoji drugi delovi grada gde su parkinzi na, da kažem, manje od 100 metara, a vozila su jednostavno parkirana na ulicama i to već ne možemo da razumemo. Ali evo, nadamo se da će ove godine
biti malo veća disciplina i kod vlasnika automobila i da svoje, da kažem, ljubimce i automobile neće parkirati na ulicama, već će naći neko pogodno mesto gde će moći da ih skloni, a da mi možemo da funkcionišemo što jednostavnije i što brže. Da, ima najava da će taj problem biti rešen s obzirom na osnivanje, odnosno aktivnost parking servisa pri javnom prijednom preduzeću za stambene stambenu usluge Bor i komunalne milicije, ili tako, pa će verujemo pa jeste, to, i da to, je nam, problem to nam biti daje rešen. Tako ovi signali da će taj problem, sve zavisi da li će stići, znači, u rešavanju tog problema do kraja godine, odnosno do kraja zime, ili će po završetku zimskog perioda, ali u svakom slučaju neka od narednih zima će sigurno, što se tiče makar tog problema, biti nama olakšana za jednostavnije i brže čišćenje ulice. Da. Građane, samo još na kraju, eto, molimo za malo više strpljenja i razumevanja i sve će biti, jel tako, uz dogovor i rešeno blagovremeno. Direktore, hvala vam puno na ovom razgovoru, puno uspeha u daljem radu i zaista vam želim da sve planove koje imate zaista se i ostvare. Hvala i vama. Hvala još.